Euroregion išao je počeo negde 2004. godine sa njegovim nekim osnivanjem. To je bilo, da kažem, na neki način dosta skromno, stidljivo, ali to su bile neke početni koraci kada smo u Bugarskoj potpisali prve dokumente i kada se to stvaralo. Vidite sad, od 2004. godine do današnjega dana, koji je to period, znači ta procedura koja traje kod Evropske unije, ona je takva kakva je i mi mora da je poštujemo, došli smo tek u situaciju da budemo birani, da nas biraju i da se mi praktično čujemo na takvim forumima, što je za mene jako, jako značajno, a poznato je da taj euroregion čine sve evropske zemlje. Počeo od Nemačke, Belgije, Austrije, Poljske, Češke i tako dalje i tako dalje. Znači, to je jedan i najstariji i najjači euroregion u kome se radi sa projektima prekogranične. Kao što mi radimo nešto slično sa Bugarskom, tako se radi i u okviru tog euroregiona. Vi to nećete kazati, ali imam pouzdanu informaciju da je tamo ocenjeno da je naš euroregion Išava jedan od aktivnijih tamo. Yes. I ja bih rekao da je Pirot već u Evropi. Jeste jedan od aktivnijih tamo i to je i rečeno na svim tim forumima, na svim tim sastancima. Tako da smo mi, da kažem, jako zadovoljni. Žalosno je što, recimo, kod nas, kako se dešava u toj političkoj sferi, kao što je, recimo, sad Bela Palanka, pa ima neke promene, pa se desilo u Dimitrovdu promene, pa se dešavaju babušnice. I tako isto iz bugarske strane, sa opštinama koje pripadaju euroregionu, to su nekih 7 opština, graničnih opština u Bugarskoj, dolazi od tih promena i šta se sad dešava? Dešava se, uvijek idemo iz nekog početka. Nikako da se stvori taj neki kontinuitet. Ja to povezujem često puta, taj euroregion, sa našom političkom situacijom, koja traži isto neki kontinuitet. Znači, imate mandat od 4 godine, daj da vidim tog predsednika opštine ili gradonačelnika za 4 godine, da li može sve da ostvari, da li može sve da primeni, ili mu je potrebno 8 i više godina da bi sve ostvario ono što je potrebno, možda ne sve, ali sigurno onoj mogućnosti koliko mu raspolažu normalno i sredstvo.